Posle namiru, naravno. Da. I bolje da nije tu da ja mogu da odgovorim na sve ovo. Ajde ovo. Ovo je jedan težak teatar te, ako mene. Dobro. Ajde da počnemo od početka. I neka ostane na tome da ne bude dana provocija. Ana, imam dosta pitanja, naravno, i za tebe, kao što sam imala i za Zvezdana, ali ajde da počnemo od jedne teme koja je dosta odjeknula. Ajde, kad kažem teme, nekako to zvuči izveštačeno, ali od situacije jedna, to je kada su Ivan Marinković i... Šta se dešava? Zvezdane, molim te da se smiriš. Ne pali se, bre, više. Ne pali se. A zato što ti je to navika sa mnom. Ta teatralnost. Ona će ti kaže teatralnost. Da, teška. To je govno. To je teško ljudsko govno. Aj, skloni se. Ne, neću. Ti si jedno teško reći. Dobro, eto. Jesi teško ljudsko govno. Pa što nećeš da mi daš? Zato što si teško ljudsko govno. Dobro, jesam. Zvezdane, ja te molim da se smiriš. Znaš da jesi. Vidi na šta ličiš, bre. Veštice, bre. Praviš se u vešticu, bre. Vidi na šta ličiš, bre. Kako te nije sramota, bre, da radiš ovo, bre? Govnaro jedna, bre. Zvezdane, ona je tebi ispuštovala. Ispuštaj ti nju da odgovori ona na svoja pitanja. Kako te nije sramota, bre, da radiš ovo? I da tu radiš? I da ja dolazim tamo da je kažem? Kako te nije sramota više da sve sam ja? Skloni se. Kako te nije sramota, bre, smrade jedan, bre? Ustani, reci jednu red za sebe. Skloni se. Velika ženo, velika majko, velika sve, bre. Sve sam to. Pa vidim što si. Sve sam to. Pa zavidim. Sve sam to. Pa evo vidim. Kuneš se u tu istu decu. Sve sam to. Kao da su kiki niki, bre. Aj, mani se moje dece. Ma bole me kurac za njih, u smislu njih. Niko ne govori ružno o njima. O tebi govorim ružno. I Ološ, bre. Dobro. Zato što ovo radiš, bre. Okej, hvala ti. Smrade jedan odvratnik. Zvezdane, molim te, ispoštoj i mene da čujemo Anine odgovore i njena pitanja. Jel može? Šta, hvala. Pa hvala. Šta da hvala? Pa kažem hvala. Što si večeras nerviraš tako? Zbog mene si se iznervirala. Ne, daleko bilo. Ma nemoj. Daleko bilo. Kaži nešto normalno, ono, govnaro jedno. Nemam šta da kažem. Šta nemaš šta da kažeš? Molim te me pusti. Klošarko prodam. Dobro, ali imaš da kažeš još nešto? Ajde, pljuni me, slobodno. Ajde, ako hoćeš, pljuni me da završim. Pa nisi ni za šta bolje, bre, pičko, jedna odvratna. Zvezdane, molim te da pustiš Anu da odgovori na svoje pitanje. Tebe smo saslušali, hvala ti. Molim te da se smiriš i da se tenzije spuste. Ana, jel me slušaš? Da. Si okej? Da. Dobro. Kako komentarišeš to što su Ivan i Milica imitacijom